posto di Super Trenno stiamo a igrati a Crash Royale. Da siamo da ci stanno i tuoi prat della connessione tu adesso restani znači znam da je sada zabagovano znači sada ćemo morati lepo da izaćemo i prosto ponoma da uđemo jel zato što nam je to jedina opcija koja je ostala. Nisam se vratićem dok se nauči. I ljudi, danas radimo jedan challenge koji je izašao i dugo nismo radili challenge, a to je Goblin Week. Znači, ovo je, uglavnom, ovo je challenge u kojem dobijemo neke dekove koji su sa goblincima i sadrži neku legendarnu. Tako da imam, znači, dva puta sam pobedio, jedan sam izgubio. Što sam izgubljao na pola. Okej, tri gobska, blablabla, ne znam kuda. Jao, ne, to je onaj dek. S ovim dekom ja ne znam da upravljam, znači... Toliko je težak, inače... Ja bih volim ove dekove sa Dead Goblinzima, pošto je to jedini goblin koji ja koristim za plave dva. Nero Ghost, moći brzo miner, moram baciti minera. Prosto moram. Okej, lagano sam se obranio od ovog Royal Ghosta, bacit ću Goblin Gang da... Jao, dalje je realno svoko. Oaj, ne, vez. Goblini će napraviti nekih mali damage, ali ne veze. Opa, da su se skinuli, nisu loši oni. Koliko su pričali neki youtuberi da spali. Zepovaću ove likovnje. Ovo, zašto mi je zabagalo? Ne, goblin. Goblin gang. Ne mogu bukvalno ništa da uradim. A sa ovim dekom ne znam koristiti pokvalno. Ne znam koristiti Ice Golema. Golem je jako težak, inače Ice Golem je jako težak za kontrolisanje. A dobro, Dark Golem će da bez problema ubije ovaj tal. Ovaj Inferno Tower zato što ne upada u range, jer ima mnogo veći range nego Inferno Tower. Tako vidim nas da puše. Ne ništa patiš, patit ću ovo. Čekamo se pokupaciju ove gobline. Dobro, napravit će nešto malo pametnih damage-a, može, da su skinuli. Vidim, nisu loši. Da gobim. Nešto mi laguje! Dobre, dovoljno brz da gobim ne može. U redu, da gobim će bez problema da skine ove likonje. Drgović, jednom da uradiš li to super. Imao sad sa Ice Golemom. I tri musketarice. Tu, napravio sam ultimativni defense. Ovaj defense, ne znam, znači bolje. Bolje nisam mogla da napravim. Goblini. Gle šta musketiri rade. Oh my god, strušili smo kulu. Ice Golem. Dead Goblin. O ne. Tri muskitari, ako paci balon tri muskitara dolaze da odbrane kulu. Znači paciti. Nešto paciti tri muskitara ba radi flora. Tako da imamo prva pobjeda u klipu. Yes. Znači s ovim dekom mi je jako teško igrati. Ne znam ni kontrolizati sad iz golema. Znam da privlači trupe. Ima 200 kojnice u našem džepu, što je to super, čekaj, 400 i 800, okej. Nisam mi dao ove nagrade, htio sam da vidim u klipu, evo, rekli se. Opa, opa, pa to je, čekaj malo, to je taj dek koji sam ja igrao, ja tako mislim. Ice Spirit. Iako je Spirit nerfova, nema veze, barom će balon je napravio dosta štete. Stiral Ghost također. A Golem neće moći ni da ga primete. Super. A srušit će kulu. Čim kažeš keks. Znači, želao sam da... nije uništio, zato je... Sad nema šanse da preživi. Golem. Pa dobro, lako ću se obraniti, pa nemam Inferno Dragona, ali u zamenu za Inferno Dragona imam ovog Inferno Towera. Dark Golem se sredi ovih smrda.
Ice Spirit. Dark Goblin. Oh my god, koji dobar defense. Real Ghost će napraviti štete. Zato što je Splash. Magic Archer je gotov, ne moram da se brinem. Što je bacio tako... Oh my god, to je najgori fireball koji sam ja i koji sam ja vidio u životu. Nasmijem, to je najgori fireball koji sam ikad vidio. Koja budala bi probacio tu fireball? Okej. Okay. Čekaj, on sad li kafe to? Mislim da nije. Ja želo bih napraviti da postoji neki deck sa Ifron Dragonom. I te neke kartice koje ja koristim, a ne ove koje ne ja ne koristim. My Spirit, Goblin Gang, Dark Goblin. Ma bukvalno sve baca i živo. Pazite, neće ni da se čak odbrani. Gledaj ovo, Ice Spirit ladi fore. Bla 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 bla. Lagano, lagano unište tower, što je to super. Čekaj, ne znam da je lik odustao ili mu je zabagavao internet, pa zato. Ja inače nisam primetio, ali od kad je stigao Clan Wars, stalno onako brzinski se napunjuju ove krune za Crown Chest. Crown Chest izgleda nekako drugačije, sad nije više, ne izgleda više kao ovaj Crown Golden Chest, nego sad izgleda ovako, od zadnjeg update. Nemo se zašće mi stek. Goblin... Executioner! Dobro, na vreme sam bacio Executionera. Goblin će lagano skinu. Super smo se obranili. Zašto je ovo zepovo? Inače, moj jedan pametan savjet. Nikad nemojte zepovjeti same Spear Goblinse, zato što... Što ako ste, na primjer, ima Sparkija i nemate dobar defense, znači nikad nemojte da bacate ove zep na same Spirit Gobline, nego morate začekati neku drugu. Okej, okay, Goblinci će lagano da sam imao sa golemčetom. On je Royal Giant. A nemam bukvalo ništa, aj bacat ću Gobline, ali nemam bukvalo nijednu defense kartu. Pa dobro, Golem će dati dosta štete, mnogo više nego Royal Giant, ja tako mislim. Ja napravit će dosta mnogo štete, više štete nego Royal Giant. Malagano smo uništili ovu kulu, bam bam bam. Nažalost nema više Golema, ali nema veze, idemo Executioner da se otarastimo ovih smrda. Vidite sa zovke. Idemo Spear Goblins ovako da stavimo, iako sam ih apsolutno loš stavio, ne veze. Znači, mnogo zanimljivo je challenge, pravo pasiti. E sad, trebalo bi dobro da se odbrinimo od ovog Real Giant-a, pošto... ja nisam iskontao da imam zep. Ovdje. Ne, kako se bacio zep? Idemo Golem. Ne, šta kao mi, možda ću baciti Royal Giant. Moram da bacim brzo Calling Hat. Ne, šta kao mi. Ne, moram ovdje. E, ovdje kula. Ma ne, ja sam ovu ubacio. Čekaj, da li sam? Ma ne, bukvalno ne mogu ništa. Zep radi flore, zato sam ništa ne mogu da uradim. A daj mogu sad pobedim, samo se nije desio taj bar. Pa, mogao je onda mi suši kulu. I haha. Nije uspio, tako da je to super. Ne znam gdje je duel recorder.
Opa, baš sam izgubio, zato nisam izgubio kontekst. Evo vidite sad to drugačije izgleda, izgleda baš onako kad je ready da se open. U redu. Boss 36. Pa game mont budi epic. U Dead Goblin, može. Barbarijani. Bići epic. Ne, zašto mi nikad ne daš epic? A kralom često mi me mrze, bukvalno nikad ne dobijem epic. Opa. Ovo je dobar deck solidan. Ne bih me zato što sta... Što... Opa, pa ja sam frizovao ja ovo ga iz golema. Ne, tri muskitaji. Ja bih imao fireball. Jao, vidi koliko mi skinu. Ja se igra... Nema magic karta, jesam još jedina. Jesam frizovat će ovaj tower, ovaj tower je gotov, ugasio je. Gotov je, što moram ovako, moram ovako, moram ovako, moram gomim, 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 gomim. Gledamo malo, gledamo. To! Mislim da će ovo biti posljednji battle. Jo, gdje mi sad nađe tri muskitare? Dobro da li govim pametno dan damage, sviđa mi se. Sad kako da se odbranim protiv ovih tri muskitara, pokček. Bilo mi jako grozno ako bi se sva tri muskitara. Cijel brzo, cijel! Nema, ja sam ovog gasa. Mada nema šanse, ne, svim što ono je pljune i to je to. Nema šanse da preživim s ovim hjelom. Živim, ono znači da sam ne bol. Opa, da li golem je zapeo? Gdje mi sad nađe tri muskitara? Znači sad ne mogu da spasim, znači ne mogu ništa da uradim bukvalno. Znači ja sam ovu gasio. Batim dan goblina. Ovi su mi se nuke spojili. Ne možeš ništa da uradim bukvalno. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, danas ste usluživali i ovaj challenge je jako, jako zanimljiv. Ostavite like ako vam se svidio ovaj klip.